izvinjavam, Nina, mi smo u programu Ivana Kebo, izvinite. Nina, izvoli. Čekaj, malo se opusti. Dobrodošli. Ja ću vam postavljati pitanje. Bolje vas našli. Imate 5 sekundi koje Ognjen će da meri, da mi date 3 brza odgovora na moja pitanja. Ko prvi ima odgovor, udari zvonce. Može? Šta radi? Ako imaš odgovor na pitanje, udariš zvonce i daš odgovor na pitanje. Može. Ajde, sve da. Ja sam spreman. Da, ok, svi smo spremni. Navedi 3 beauty rutine. Ode! Ok, 5 sekundi, brzo. 3 beauty rutine. Ajde, 3-4 sat. Stavljam masku na lice. Dobro. Skidam masku na lice, idem u saunu i zovem mog prijatelja Igora Smiljanića iz Sombora da me sledi. Ok, ovo poslednji stvarno top stave u 5 sekundi. Šta ovo ti? Zovem druga iz Sombora. Jako, ok. Druga iz Sombora, dobro. Jako. To je neki moj zema. Svi smo želeli da čujemo ovaj koja je zapisno. Dobro, dobro. Navedi 3 stvari bez kojih ne izlaziš iz kuće. O, ključevi, mobilni telefon, papirne marmice. Bravo, za 2 sekunde. Navedi 3 stvari koje mogu da se plate u Holandiji. Lale, kanabis i pivo. Što pivo? Sve što ti treba. Ništa ono što smo svi očekivali. To ti možda da ja se zvijem. Navedi 3 stvari koje možeš zateći u policijskoj stanici. Ognje namođi se. Vrlo verovatno. I opet ognjeno. Amidžić ognje, da? Ne, isteklo je. Žao mi je, nije tačno. Nije tačno, nema 3 stvari. Žao mi je, prošlo 5 sekundi. Druge prestupnike, policiju. Ok, ajde. A smo ovo nismo uvažili? Ne, ne, jedan, jedan. Dobro, ajde. Navedi 3 stvari koje radi pop. Krštenja, sahrane i venčanja. Tačno, 3-4-4, bravo. Navedi 3 poklona koja se mogu dobiti od partnera. Cveće, čokolada, torta. Bravo. 3-1 za Ivanu trenutno. Dobro. Boga mi. Navedi 3 stvari koje se mogu izgovoriti prilikom... A dobro. Ovo je vam pravila. Ovo je pravila. Aj dobro, neka bude. Ajde, prepuštam. Čekaj da bude zanimljivo. Prepuštam. 3 stvari koje se mogu izgovoriti prilikom udvaranja. Sviđaš mi se, vidimo se, šta ti misliš o mene? Šta ti misliš o mene? Sve najbolje. Sve najbolje. Pa sve najbolje. Ali što misliš o mene? Sviđaš mi se, vidimo se i šta misliš o mene? Nigde veze. Ne, top, ja bi to isto rekao. Ajde, ajde. Dobro, ajmo dalje. Navedi 3 izgovora za izbjegavanje seksa. Pa ne, kjebo ti! Šta? Nije valjda ti izbjegavaš seks. Nekvari mi snimčka. Ali okej, zanima me šta muškarci kaže. Gotovo javio se prvi. Dobio sam, boli me glava. Gotovo, palo ostalo. Ne izbjegavam. E, ali kad izbjegavaš, kjebo, šta bi rekao? Dobio sam. Radio sam, radio sam, imao sam do kasno. Bio je udes, sudne da bože. Imam ja svoj problema. Imam ja svoj problema. Gledao sam loše vesti na TV-u. I godine me uhvatilo. Točno, i to je to. To nije. Ukočio sam se. Ukočio mi se. Ajmo dalje. Navedi 3 reči koje se mogu izgovoriti kada udariš u nogaru od stola. Ups, joj, au. Jeste! E, jeste, u crtaču. U stripu kad napiš ono, ups, jao. Bum. Pa ja to kažem. A i to jesu reči, reči. Pa jesu reči stripa. Okej. Navedi 3 životinje koje daju mlijeko. Krava, koza, krava, koza. Magarac. Magare. Magarac. Je, magareće mlijeko najskuplje. Magareće mlijeko. Magareće. Jeste magareće. Krava, koza. Šta se smetlo? Ne, dopije, dobro je, zabavno mi je, super je. Skupo, bre, da su. Magareće mlijeko vidi, brate. Majke mi. Suva drenovina. Ne su skoro prodali i bilo lazu, nije bilo magareće, nego je bilo od magarice. Kako si otkrio? A nije bilo od magarca. Ok, razumela se, nisi razumela. Pa ne, kokošija je bila. Pa ja nisam možda da budem tako. Kokošija mleko. Kokošija, da. Ajde, navedi 3 stvari koje ljudi obavljaju u samoći. Obavljaju u samoći? U samoći. Sad, ne samoći. Gledaju film, slušaju muziku i spavaju. I poslednje pitanje, navedi 3 neostvarene želje. O, 5 sekundi, 5 sekundi. Sad, da snijem duet sa Sanjom, da snijem duet sa Tamarom i sa Ivanom. I Stefan. I Stefan uvijek. I Stefan uvijek. Mina, ti moraš da prelomiš, jer ovo je baš bilo... Čekam, 3 sekunde bilo.
Ne, ne, sve je stalo, nego ne znam, sličan je broj odgovora, nisam mogao da ispratim, ja, kao semafor. Ja ne bih mogla, ja ne znam, ovo je nerešeno, ja mislim. Pa nerešeno, šta da tražimo od Air Srbije dve karte? Pa ja mislim da vi... Pa mislim da mogu da se toliko otvore. Ja predlažem da otvorimo nešto pa da rešimo. Ja mislim da mogu da se otvore za dve karte, šta misliš ti, Kivo? A gde idemo? Pa Air Srbija vam poklanja povratnu aviju kartu, to je Lisabona. Povratno? Ja mislim da mogu da se... Pa ne, pa povratno da bi se vratili, će još ostaje Lisabon, neće i jednom smeru. Ja mislim da mogu da se... A mi treba da odemo do Lisabona. Pa ne, sve vam oni plate. Karta, aviju kartu, da. Ne sve, kartu. Pa šta sad, nećemo ići? Dobro, mislim da se je put i to. A nećemo ići? Pa neko utešno pitanje, bre, ja neću pipnuti, ajde. Utešno pitanje. Čekaj, kao ko prvi, navedi tri reči koje se mogu čuti tokom seksa. To je to! Pa idemo mi samo morati. Ali to nisu reči, kebe! To nisu reči! Može ti pa? Prošlo 5 sekundi. Ivana, šta bi ti rekao? Koje tri reči? Boli me glava, bole me leđa. Tokom seksa? Boli me glava, bole me leđa. Tokom seksa. Keba je pokušao da kaže, ali niste uvažili. Kako vas nije srbata? To su reči. Uvažili smo, ja sam mislio reči tipa majko. Bože! Majko! Majko, koliko je dobro. Majko! Majko! Svekre! Ne znam. Svekre! Živote! Ne bude nereš. Ja mislim da moramo dve karte. Ako je nereš, dve karte. Oni mogli da se otvore. Daj pet karte. Oni bi mogli da se otvore. Daj pet karte. E, a nemoj da bude posle. Ne, ne. Izvijem se, okrenu se leđa. Ovaj, nemoj da bude posle ono... Ne, ne, dobijate. Zaista. Povratne karte. Do kraja emisija. Puska, prođe emisija. Čestitam, Kebo. Opa, nema. Borba je bila žestoka. Ja vam čestitam u Boma i želim srećan put. Air Srbija je dobra kompanija. Odlično. Uverio sam se mnogo puta i ja pozdravljam. U to ime dve karte. Često se vidimo, putujemo i stvarno su ljubazne, dobro osoblje, dobra usluga. Ja sam rekao, bude hladan kafa, ali dobro. Hvala Bože moj, nemoš. Bravo, aplauz, svaka čast. Hvala. E, idemo.